Pozdrav svima ljudi, moje ime je Berni, vi gledate moj novi video. Danas smo u hotelu u Poreču, kao što sam rekao. I da, šta da vam kažem, trenirali smo, sad je 6.30, ne znam šta ćemo još raditi, imamo slobodnog vremena. Tako da ja sam ga uzet, čisto da vam kažem da smo stigli u hotel. I sad ću ja pokazat sobe to. Ali nećemo pokazat Marina, Marin je cenzor. Znači da, tu tako su nam kreveti, tu imamo pogled za kurac. Da, to je ukratko to. Imamo tako, imamo trič krevet koje ćemo sad tu. Imamo mene. Ćao. Jebote vrata. Imamo uvek mali tu. Ćao. Imamo ovu sobu, čekaj balkon. E, ali ovaj balkon je malo jebeniji, vidiš. Više, malo je bolji. I tamo se vidi more. Tako da, da. E. Ti je u kupatilu? Ja sam. Skušaj će vidjeti. Bog mali. Tako da, to je to, naša soba i sad imamo slobodno vrijeme, ne znam šta da radim. Shut the fuck up! Ne, od drugoj ću staviti. Ne, mogu si kladačku vidjeti. Da mi jedan tri kladačku. Hajde, hajde. Kako kad odemo arenu? Da. Nagle pokret. Pa ne, nisu nagle, nego ja malo ubrzam. Čerali smo, u sobi smo i sad idemo opet na trening u koliko? Stani. U 8.20, tako da imamo pauzu, tu je Marin. Ja ću probat neki dio treninga snimit, ako ne, jebi ga, ovaj vlog će biti za kurec. Imamo se. I pozdrav, evo vratili smo se u sobu. Čekaj, slika mi je jebena. I pozdrav, evo vratili smo se u sobu. Nažalost, srenu nisam mogao snimati, tu je sam Mateo. Ćao, pis. Ćao. Da, Marin se pere. Tamo. Se vidi, vidi se. Marin se pere, nije, mobitel mi nije na stalku, jer mobitel mi se puni. E da. Odmah to kreveta utičnica, igrat ćemo pubg cijelu noć. Sutra se dižemo u 8, zbog doručka i opet ne gledam u kameru, jebem ti mater. Da, to je to, sutra doručak u 8, onda kad imamo trening sutra? U 8 i po trening i da, treninga neću moći snimat zato jer nimam kamo staviti kameru. Provaja sam, zato sam i uzet stalak, ali ne. Da, to je to, vidimo se sutra u 8 uvijek. Ovako, dobro. Idemo uzeti čas za pit jer žene su, jebi ga. Op, op, op. Koncert. Osim ovako malo škaline, ja nikad vago ne... Majke mi, da, ja ovako, preskočim dvije. Kako se osjećaš? Odlično. Profesionalno. Gledali ogromno, kad gledaj ovo vani, ajmo snim ovo vani. Gledaj ovo. A ne vidiš, ali bel... Ali gledaj. Bazen, gledaj ovo. Top. Gledaj ovo. Ne, ne, zapreti, ne moram postaviti. Znam ovu pjesmu, ova pjesma je dobra. Skalinar, ali se zove, tako. A? Pa ne znam, čećemo. Čo? Čećemo. Če si rekao? Skalinada? Da. Što je Skalinada? Da. Trebiš pratiti. Gleda ovo, kako je dobro. Ja, isti sprajt. Znači da će biti. Možda šips. A? Jabim kolom. Jabim kolom. Čaj imamo sve. Čekaj. Imamo jač kolo, red zero. Ali pitaj ko moramo za... Ne, znači će, ne znači. Kapućina. Ne, da je sponsor, čekaj, uvrni to. Da ne bi bilo sponsor. No, sponsor.
Ja, porko mobitel. Ja, daj ćemo i nas tri ovako za biru. Ovako uzeti. Ovako već mi smo za biru. A da. Iskreno. Pogledaj kako ovo lipo izgleda sve. Tamo ima televizija. To sam vidio prije, ali ja. A ono E, da, vidiš. Nešto kupati. Još što mi kamera loša. Ćao. Pivutska. Kako se zoveš na Jula? Bern Razmak Y. Bern Razmak Y. Čao, čao, daj. A ti se zoveš? Ti se zoveš? 307. Od kega je to? 350. Od kega je to? Neće mi zoom. Brata? Ne, od mojih prijatelja. Moj prijatelj ima 50 kolika. Ej, ne moram više ovo pit, moram hitik ja. Ja ću ovo ovako pit. Ja ću. Ma stvarno, ali učistit će. Učistit će. Čekaj. Ne, napiši M4R11. Si. Placam se. Da vidim. Evo, subscribe mi se na kanal Legenda, to. I sad, ali to li, ulovio sam to lice u Zoom. M4R11N. M4R11N. Nemoj ga zajebava, reći mu normalno, fucking. M4R11N. Ajde, na X. Ček, ajde. Ma daj, ko ti je? Ma daj, pa ti pišem. Ja ne vjerujem, je, bravo. Ne, mi imamo isti mob. Dobro, mi ćemo sad pojit doli u kameru, tako da vidimo se. Bilo to od prvog vloga, nadam se da vam se svidio, ako vam se svidio stavite like. Bog deći, bog malo. Like, share i subscribe. Bog, ajde, kako se reče? Kako se reče? Kaj se reče? Stavite like, share i subscribe. Evo on zna. Ćao mala. Ovi, da, stavite like, share i subscribe, mi se vidimo sutra u novom vlogu. Je, da, sutra se dižemo u 8. Ja se dinu su 7 da 9. Pripremim, kurac 9, ne, a ti stvarno ne čuješ. Kad počinje trening. Pa ti si prvo, ti si na prezentaciji kad smo tek došli, u 5:10 skoro reka, bija biš zakasnija da bi mi bilo nas, sad biš zakasnija vamo. Ej, I don't know. Duljim bez veze, vidimo se, pa čuje sam, snimio sam ti. Duljim bez veze, vidimo se u novom videu, peace.